čekaj, blokada, mislim možda i može, nego znaš šta je fora? Ne bih hteo da otkrivam njima, samo sam tebi pustio. Ne zna niko. Malo, hoću da bude, trudim se, brate, Simi, ali ne sprdam se. Ja sam ispisao ceo tekst ove pesme. I pravim aranžman, i ritam, i bas, i snimam to kao da radim... Za sebe nisam tako radio nešto. Ajde, bar malo daj, ono, razumeš, kontrastne stvari da kažem. Pa znam, ali sad mi to nekako, brate... Šta ti iskreno ti kažem, mnogo ti dobre čarape. A do jaja, brate. Mnogo čiste čarape. Si dobar, clean maksimalno. A pazi, mirišu lagano 3. dan. Svaka čast. Boga mi. Pa ja to 3-4 dana, pa si lud. Kakav si? Si dobar? Evo, nije loše, brate. Ajde, otvire malo, vidi to. Da li si realan, jebote? Osvirat ću ti instrumental. Pa malo li je? Ljubi ga, brat. Ej, alo, bidi bau, aj vidjet ćemo čiji bolji je flow. Gde god padnemo tu napravimo show, jer dobro zna se ko je glavni, ko je ko. Alo bre! Ej, alo, bidi bu, aj vidjet ćemo čiji bolji flow. Gde god stanemo tu napravimo show, jer dobro zna se ko je glavni, ko je ko. Ljubi ga, bata, ej, ali ja ću to da odradim do jaja. A moraš malo, znaš kako moraš? Moraš malo onako duže. Ej, alo, vidi, bom, bom, bom. Aha. Ej, alo, bidi bu. A to hoćeš, a? A da mu napravim štimung, brate, jer to ljubi ga, bata. To, brate. Pa biće, brate, biće, vidjet ćeš, biće zadovoljan. Ej, alo, vidi, bom. Kako me trola, brat? Hoćeš sad da polovim klavijeturu, šta? Ej, alo, bidi bu, aj vidjet ćemo čiji bolji je flu. Gde god stanemo tu napravimo show, jer dobro zna se ko je glavni, ko je ko. Ej, pazi koji hit, ljubi ga, bata. Pa pazi kad ljudi uzmu, znaš ono kad se uhvate u kolo, pa ruke od sarme masne, ono, znaš. I zamisli sad njih. Ej, a? Pa bit će hit. Kako? Popio malo, čak. Nisam trezan sam, brate, nego sam hype večeras, lepo mi. Kakav si ti? Evo, nije loše, moram da tražim neki način. Ne, znao sam da ću da kažeš. Daj Bože da nađeš, dve da nađeš. Pa ne, jedna mi dosta. Pa dobro, jedna ali vredna. Budi dobar, šta da ti kažem, ljubite bata. Prvo stigi, brate. Ajde, čao.